predstavnik udruženja obolelih od reumatoidnih bolesti Srbije, doktor Mirjana Lapčević, naše gošće. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. I sad je odmah trenutak da primetimo promenu. Jer smemo da budemo malo indiskretni. Naravno. Vaše ruke. Vi imate reumatoidni artritis. Da. Pre par godina kad ste bili prvi put, možda i više od 10 godina, onda smo pričali o tome zašto vam zglobovi krive, zbog čega se dešavaju te otekline. Danas vi nemate skoro ništa od toga. Kako? Skoro ništa ima, ali ne tako puno, zato što... Mnogo manje nego prije, trebalo bi s godinama da bude gore, jel? Pa, držim bolest pod kontrolom. Kako? Pre svega, znači, vodim računa kako živim, šta radim, šta jedem. Važno je, znači, pridržavati se pravilne ishrane koja je namenjena pacijentima obolelih od reumatskih bolesti, a to znači ne mnogo mesa, ne crvenog voća i povrća, više ribe, maslinovog ulja, povrća 3 porcije, voća 2 porcije, ali zeleno prebojene, koštunjavog voća. I znači, ako se hranimo pravilno, imamo šansu da budemo bolje. Ako izbegavamo šećer i slatkiše, nemamo tako mnogo bolove. A čime se lečite? Šta imate od lekova? A lečim se najboljim lekovima trenutno, koji su u Srbiji dostupni. O trošku države? Tako je. Znači, od pre 2 godine imam terapiju biološku, pored metotreksata kao hemijskog leka, pošto nisam bila dobro pre 2 godine, kada se i vi sećate da nisam dobro izgledala. Uvedena mi je biološka terapija i sada praktično pored biološke terapije ja uzimam redovno metotreksat i vodim računa šta jedem, izbegavam stresove, izbegavam virusne infekcije, prosto brinem o sebi malo više nego što sam to ranije činila. Ali jeste li vi kao lekar, kada ste živeći svoj taj vrlo dinamičan život, imajući po koliko smo pričali, po 30-40 pacijenata dnevno, lekar opšte prakse u domu zdravlja Voždovac, jednom od najvećih je bila doktor Kalapčević, sad u penziji, čije su blagodeti vide odmah, jeste li sami shvatili odmah šta vam je kad je krenula bolest? Jes. Znali ste? Da, ja sam bila prehlađena. I znate, u narodu kažu prehlada ako lečiš traje 7 dana, ako ne lečiš traje 1 nedelju. Međutim, već su 2 nedelje prošle, a meni nije bilo bolje i sve nije bilo gore. Bila sam jako malaksala, imala sam izraženu jutarnju ukočenost i shvatila sam da nije to prehlada. I otišla sam samo inicijativno u Zavod za javno zdravlje, uradila reuma faktore koji su bili veoma visoki i onda sam imala sreću da sam bila komšinica sa koleginicom koja je kuma sa profesorkom Radmilom, reumatologom sa Instituta za reumatologiju, i onda ona mene odvela kod nje. Profesorka je uradila imunologiju, potvrdila da se radi o reumatoidnom artritisu i odmah je počela lečenje hemijskim lekovima. Ali nemamo mi ni komšinicu ni kumu, mi ostali. Oslanjamo se na vas lekare. Da li su dovoljno edukovani naši lekari opšte prakse da prepoznaju rane simptome reumatoidnog artritisa pre nego što bolest uznapreduje? Nažalost, nisu. Pa kako pomoći? Šta raditi? Pa evo, trenutno u Evropi, u stvari ne trenutno, još od 2017. godine i tokom 2018. teče u 30 evropskih zemalja projekat Evropske lige za borbu protiv artritisa, a on se sastoji u tome da zajedno reumatolozi, udruženje bolesnika i medicinske sestre zaposlene u reumatologiji edukuju lekare primarne zdravstvene zaštite, isto tako i sestre i farmaceute. Cilj je da prepoznaju prve simptome bolesti i da prioritetnim uputom pošalju pacijenta reumatologu. Zato što se na nivou doma zdravlja može saslušati pacijenti, to je najvažnije. Ako saslušate pacijenta, onda možete i otprilike u 80% slučajeva da postavite dijagnozu sa velikom verovatnoćom tačnu. Znači, ako saslušamo pacijenta, ako on kaže da ima bolove u miru, noću, pred zoru, da su ti bolovi lokalizovani simetrično na šakama ili stopalima, simetrično, i jedna i druga. Simetrično, i da su otečene šake, da je jutarnja ukočenost duža od 30 minuta, da imaju bol prilikom rukovanja kada se stisne šaka, onda to lekara mora da pobudi da razmišlja o reumatoidnom artritisu. Kako mogu lekari da se dodatno edukuju? Vi organizujete besplatne radionice sada za vaše kolege. Evo, u petak će biti. Kogod hoće od lekara opšte prakse ili bilo koje specijalnosti može da dođe. Ili ima neke prijave, kako to funkcioniše?
U petak je obeležavanje svetskog dana borbe protiv artritisa i bit će upravo predavanje prednosti rane dijagnoze i savremenog lečenja reumatoidnog artritisa. A šta su prednosti? Pa prednosti su da izbegnemo invalidnost, da živimo kvalitetan život, da imamo dovoljno dug život, jer nelečeni artritis vodi u invalidnost, posle 2 godine svaki drugi pacijent je invalidan. A posle 10 godina 80%. A vi koliko već dugo imate dijagnozu? 22 godine. Pa šta onda reći? Dakle, pravilno lečenje i 10 puta, hvala Bogu, duži život u punom kvalitetu. Da. Najčešći razlog prekida života jeste infarkt miokarda. Znači, zbog tog napora stalno? Nego zbog zapaljenja koje je prisutno sve vreme. Znači, autoimune bolesti su zapaljenske bolesti. Zapaljenski artritisi, znači, zahvata zapaljenje zglobove. Međutim, to su i sistemske bolesti. Pored zglobova, oni mogu da zahvate i organe, kao što je srce, kao što su pluća, kao što su bubrezi, oči. Dakle, vrlo jedna ozbiljna, hronična, to znači doživotna bolest sa nepredvidivim tokom. E sada, šta je suština? Mi u 24 gradova u Srbiji radionice organizujemo za lekare, sestre i farmaceute u domovima zdravlja i ja pozivam njih da dođu na edukaciju koja je izvanredna. I vi ste već bili u nekoliko gradova, bili ste recimo u Leskovcu? Leskovac, Vranje, Vrnjačka Banja, Novi Sad, Niš. Jel vas razumiju kolege, jel smatraju to bitnim? Pa vidite, odziv nije zadovoljavajući. Ne? Ne. Ja sam jedino zadovoljna bila u Vranju i u Domu zdravlja Novi Beograd. Možda ne znaju, možda nemaju. Evo sad ponavljamo, dakle, ako znate nekog lekara ili ste sami lekar, slobodno dođite na Institut za reumatologiju ovde u Resavskoj u petak, u 5 sati, da se obučite o tome šta je reumatoidni artritis. Tako je. Dobro, mislim, ako ste, kako bih rekla, vi ovako dobro... Onda ima razloga da verujemo da je to moguće kod skoro svakog pacijenta, mada nemamo naravno ni blizu vaše znanje, ali imamo makar, eto rekli ste sad na listi, skoro sve lekove koji su nam potrebni. Tako je. Jedino što mogu da zamerim da je procenat obolelih od artritisa koji primaju biološku terapiju nezadovoljavajući. Od koga zavisi to? Pa od države, od novca, znate, na začelju smo u Evropi po procentu pacijenata koji dobijaju biološku terapiju, a potrebna im je. Jedino deca, sva, koja imaju potrebu, sva dobijaju. A kod odraslih građana, nažalost, zbog nedostatka novca, mora se vagati mnogo, kome dati u ovom trenutku, kome nešto tačnije. To je užasno. Pa užasno je i zato ja apelujem i na državu i na političare da shvate i prosto prikazivao je na našem kongresu, mi imamo zajednički kongres sa reumatolozima i oboleli, profesor sa ekonomskog fakulteta Dragan Lončar pokazao je jasno da rana dijagnoza i savremeno lečenje pravi jako velike uštede. Pa naravno, bolje da ste dugo zdravi i radno sposobni nego da imamo društvo. 31 nedelju rada tokom godine ima oboleo kada se dobro leči. Ne ide u penziju. Mi stalno to pričamo, nije skuplje. Nije skupo ono što je skuplje, skupo je ono što vodi ka bolesti i invalidnosti. Mnogo vam hvala, doktorka Lapčević. Molim, hvala i vama. Ovo je u nizu onih ljudi koji imamo, za koje kažemo izlečeni su, pobedili su, dobro su. Ovo je jedan od primjera koji se vidi golim okom. Doktor Mirjana Lapčević, lekarka i predsjednica Udruženja obolelih od reumatoidnih bolesti, reumatskih bolesti Srbije. I do najvažnije vesti, onda nastavljamo dalje.